Bos, fucking dope, ja sam Ela i dobrodošli na moj kanal i u još jedan cringe video. U današnjem videu, kao što vidite, sidim vam sa lijeve strane ekrana, što bi značilo da je moje lijeve jedno prazno mjesto za nekoga, a taj neko je naš, vaš omiljeni, jedan jedini Slavonac! Hip hip. Kuram. Kao što možete primijetiti po mom licu i glasu, ekstremno sam bolesna, znači zadnjih 5 dana imam fibru, rigan, bili smo na hitnoj prije 2 dana, svašta se izdogađalo. Napali cijelu bolnicu. Ivan me je vozija, skuplja rigotinu, znači da vam ne dužim, jako sam bolesna, ali odlučili smo da snimimo ovaj video, zato što nam Ivan odlazi u svoju Slavoniju. 7. put ove godine. Da? Još jedna zanimljiva stvar, kao što možete primijetiti, nemam šminku. Zašto? Zato šta će me šminkat Ivan dok odgovaramo na pitanja bili rađe. Da, tamo imamo. Tamo imamo jedan ledeni, hladni, ali topli čaj. Ja vam ne mogu pokazati što ja imam. Sirup za kašalj. Za kašalj. Sad ne znam kako ćemo iskoncipirati ovaj video iz razloga što Ivan nikad nije imao doticaja sa šminkom do sada. Nije nikad nikog šminka. Ja sam imao jednu interakciju sa šminkom da sam izgubio neku okladu. Ja i prijatelj u školi morali smo cijeli dan biti našminkan, a budem dobre volje imat ćete tu negdje sliku na sekund, dve i tako smo morali hodati po školu. A meni nije se dao da te ja našminka? Ne, ti nisi za mnom išla u srednju. Čekaj, ja te nesu našminka bio... Možda ćeš smijet, aj pusti me, aj. Obeća da ćete Da, ne, šta? Obeća si. Ja sam ti dao impulzivno. Briga me, obeća si, dao si Pinky, dobro, Pinky da. Se ne... Dobro, možeš me našminka, da ne mora biti za video. Mora biti za video. Ljudi moji, napišite u komentar, jel mora biti za video. I by the way, prije, nego što krenemo... I mene des ljudi, vamo me vidi ajde, ono što ide. Pa deset ljudi, zašto si u koške, brate? Ko ima deset ljudi u koške? Šta ti je sila. Pišite nam u komentar da li želite vidjeti Ivana našminkanog. Kako ga ja, goluban. Plus, prije nego što krenemo video, molim vas, pretplatite se na moj kanal. Ja sad tebi objašnjava kako šta ide ili ćeš ti kao, jer ti znaš šta je ovo. Ja sam gledao tvoje live-ove na TikToku, da, Dizijerković, da. Dobro, i? Kak ti to malo... Aj, onda šta je šta? Hoćemo uvijest? Čekaj, šta malo? Želim imati jednog jokera. Jedan joker u smislu šta ide di ili kako ćeš nešto napraviti. To će ja odlučiti u datom trenutku. Može, Ivan. Aj, jedno moje pitanje, jedna tvoja sugestija ako viš da sam zeznuo. Dobro. Ali jedna, brate, ne sto. Ti ćeš mi ovo kreni stavlja na oči, ja ću poluditi. Ma nego di. Ivane. Pustiti me. Šta je ovo? Harry Potter paleta. Moja omiljena Volt Holda paleta u nijansi. Probit ćeš sa Nocton unutra 100 eura. Eventi, mate. Zašto može samo otvoriti od naprijed? Jel me čuješ? Aj, otvori. Znači. U nijansi ima ih više. Aj, šta je to? Pa, za oči. Dobro, ajde, ovo je crno. Za oči. Ima je crne oči isto. I uko, znaš šta nam se vidi nered, tamo šporkilo. Znači, crno dole može ići na oči i na crte, a ovo gore su rumenjela. Ovo će bit užasan video. Rumenas. Ovo će bit katastrofalan video. Neće, ajde. Jeste mi to jasno? Ne. Ovo su svočevi. Šta je to? Za ruku, ono što Kylie Jenner crta, ono je po ruci. Da. Čekaj, ajmo se mi vrati na Kat Von D / Harry Potter paletu. Znači, ovo su konture, da, a ovo je crte. A ovo je za iznad crta. Znači, ovo su tamne konture, ovo su svjetle konture. Šta će nam svjetle konture? Pusti to. Svjetle ajde. Konture su idemo da naglasiš tamne konture. Znači, vidi. Pustiti tu, tu. To će ja odlučiti šta će ja naglašavati. Sti kod mene šminkanje kod tebe. E, ovo znam te za oči. To je 100% za oči isto. Dobro, odmah raspraviti sve ovo. Highlighteri. A ovo nam je sprejić, miri za šminku kad smrdi, kojem je možda istekao rok trajanja. Nije istekao rok trajanja. Ne, abnormalno smrdi. Ne kupujte instant mat. Što, ja sam iskreni bilo informat. J-Break. Šta je ovo? Izvini, moram podrignet. Nije, sad sam štucnio. Jeffree Star Cosmetics je ovo. A unutra nam se, kako sad nemoj, evo, highlighteri. Ovo. Šta, highlighter, isto. Bravo. To si stavlja, di? Ju, sjebao sam nešto. Ništa, ne mogu zatvoriti. Ovo sam ovo htio zatvoriti, sjebao sam ti nešto, ali izvini. Šta je krcnilo? Ispružio sam se.
Daj mi to. Aj popravi. Znači, kako si ovo napravio? Dajte mi nešto, u ruke odmah ću pokvariti. Ja sam ne znam, evo, ovo se razbija. Juneš je ispao neki višak. Da. Evo ga, zatvorilo se. Čim je ovo ispalo, se zatvorilo. Otkaz, Ivane. Šta je ovo? Ovo nam je nalipera. Dobro, ajme moje komine. Zašto svi muški imaju tendenciju da pomirišu sve? Što pa meni, ja mislim da sve ovo miriše. Sve kontra, sve smrdi, ajme. To ne smrdi, nema njuh. Jebi ga onda, evo. Pa sad ćeš uskraćati. By the way, ovdje imamo jedan stolić iz mog hola. Hoklicu. Za kojeg je Ivan rekao da ga nikad neću koristit, a... A koristi ga u videu sa mnom samo za to i okay, koristi. Ivan mi je kupio još jedan stolić. Ja sam kupio još jedan stolić kad sam vidio da koristi ovaj drugi. U znak isprike što me izvriđao u holu. Plus mi je kupio 4 beauty blendera sa držačima za beauty blendere, pošto mi je moj puka. A to sam to isto počela koristiti. To je? O, to je nešto što mi ispalo malo na nogu. Ne smijem te reći, ispalo mi je enormne količine na nogu. Ivane! Ovo je nešto jeftino, to nećemo koristiti. 100 eura. Ispalo mi 10 eura na nogu. Ti ćeš raditi, ja moram šutiti. Imaš pravo jednom reći da se nešto pogriješio, ja ti imam pravo jednom pitati di šta ide. Bože, dobro. A ja do tada čitan bili rađe. Tako je. Od do kraja ovog videa vjerojatno ću se i ucelit, a ne otići kućni. Ivane. Posadit ćemo se. Sutra nam Adri izlazi iz zatvora, pogledaj ti šta mi radimo dok njega nema. Što je rekla Cesa, baš je super dim, baš se dobro provodim. Ili što je Anđela Veštica rekla. U meni đavo se probudio. Ja ću ići za Bilicu umjesto Adriana, ako ja krenemo iskreno odgovarati. Prvo, Bili rađe na nje od Alexa. U mom posljednjem videu na njegovo pitanje sam prvo odgovorila, na ovo ne smijem odgovorit. Ne bi počeo video, već bi bio crven. Ne, 18+. Aj, kako ćeš krenit? Aj, moraš krenit. Ću, ajde, evo, krenit ćemo od šminke, od pudera. Puder se ne stavlja prvi. Dobro. Ovo se ne računa. Uvijek svi kažu da je prvo dobro, to uvijek kad mi iskoče negdje. Prvo stavite primer. E sad, nigdje ne piše primer, već sam izučio. A može bi bilo koja krema primer, jel? Ne znaš bilo koja, ali dobro. A ovo mix, evo, hyaluronic, ne može bi loše. Da ja snijem to rukam. Ajde, ja sam sa sela, ajde. Ne, di si ma, šta? Krenija sa ta dva prsta. Na... Sad ti... Šta? A je opra ruke. Jesam već 5 puta opra ruke. Sve sam s... Ajde. A ja jaja uvijek diram, jel, a to ne možeš pobjeći od toga. Ja ću jaja sedmu dirat po videu. Operi sam sa... Ne, sa kurcem ću. Šta fali, mano? Nećeš dira jaja u videu. Šta sad radi ona sudoperu? Šta? Ajme meni, čokančiću sudoperu. Znaš šta radi, jer si danas praznija frižider. Ne s tim brisa ruke. A s kurcem ću brisa. Nemoj mi se micat iz videokruga, čuješ? Vjeruj mi da ih nisam strpao ruke u jaja u idućih sekunde. Danas je lik preo frižider nakon kupnje i stoji meni boca korone ovako na stolu i lik mrtav ladan uzme otvorenu koronu i ovako je polegne u frižider. Sve je ispalo. Ja bi ovo shvatila kao znak, ja ne znam zašto. Bože, daj mi znak. Znak, prvo. Ajo, majke ti koristi četkicu za kremu, aj. Kako? Možda. Ne mogu, to će mene iznervirat. Tebe sve iznervira. Sama, još mi ovom reci, jel svaka četka za nešto da ja mogu sve sa svime? Amo? Opraćemo ih kasnije, sam mi sedi sa strane. Ne. Sutra idem u Zagrebe, jesi ti bolest. A? Opraće se. To se treba sušit. Pa? Samo. Fenovića. Ja ću te govorit koja je četkica, zašto nema, nema boga znači da ćeš sa... Pa onda mislim koja je poanta, onda se šminkaj sama. Slušaj, ovo i ovo ti je za konture. Onda ćeš mi ti govorit četke. Ajde, neću zapamtiti. Daj četku za kremu. Daj sa prstima. Jesi dira jaja kupen. Nisam kuram ti se. Ajde, rigali 2 dana ili plakali 5 dana. By the way, nemoj mi usrat repavice. Na njih ništa ne smije ići. Neću. Okej. Okay. Rigo 2 dana je zato što brže prođe. Ja bi rađa dosta je bogati. Probaj me ne iskopat oko. Ako i kako mogu. Ajde, ponovi pitanje još jedno. Ma rađe ću riga 5 dana. 2 dana. Ja ću rađa plaka 5 dana, ja mrzim rigat. Pa ja, to mi brže prođe. Čekaj, ostavila Adria ili bila najbogatija na svijetu? Čekaj, ne mogu... Pa ja bi ga ostavio sigurno. Ja bi bila... Adri, tere. Ja bi bila najbogatija na svijetu. Pa to ti, a šta je bilo prvo? Ili ostavila Adria. Pa to, onako će... Mislim, ne bi ostavila Adria, jel me razumiš? Pa znam. I samim time,
Šta? Znači, Bilje rađe ostavila Adria. Da, moraš ga ostaviti. Pa ne bi ga nije ostavila, kad moram biti bogat ili da ga odjebim, šta, pa nisam s njim. Pa ostavila bi ga pa bi se pomirili. Dobro. Jel se to važe? Jel se važe? Poravno šta znam? A ne znam kad to, onda možemo za sve red, znaš, jel bi umro ili bih bio u bolnici. Onda ja bih rekao, prvo bi umro pa bio u bolnici. Znaš, ne može tako. Ja mi znači, samo raskini, mene je već prevruće. Ja sam se skuvala, ajme, ja ne znam je to od fibre ili jel tebi vruće? Nije, onda je fibra. Ej, bolje da se sad skine nego kad ću imat ovo na faci. Da, to. Ja ne znam li ja smrdim, zašto ne čujem? Nisi, da ću ti jak bolje, ali nisi. Tu bogat je ko frater s ovim preko, ne smijemo svećenstvo pričati. Ajmo, dalje imamo. Jesam dobro? Dobro. Ko Supersonic, sa lijepu derčina, jel? Tako je. Au, slupala Adrijevo najdraže auto. Slupala Adrijevo najdraže auto, šta najdraže? Nema ili? Dobro, znači slupala Adrijevo najdraže, ne tu! Poludit ću, ne tu, ovdje. Tu pa recim. Pa edita si video gdje sam šminkan, pazi, neću gledat uopće. Slupala Adrijevo najdraže auto ili objavila najsramotniju sliku na Instagram? Slupom auto. Ja mislim da sam već objavila svoju najsramotniju sliku. Ja mislim da sam i slupo auto. Da, tako da, ja bi definitivno objavila najsramotniju sliku na Instagramu iz razloga šta. Kad sam uslupala onaj Splinter od E46 M3, skoro je prekinio s menom. Već se pita pitanje. Tako da... Ne može, ne računa se. Tako da proživljavam tu agoniju oko tog Splintera već evo skoro 2 godine. A ja čekam priliku da potpalim. Ne smijemo koristiti Ninja kornjače u normalnom razgovoru. Da si dijete ili baba? Baba sam već sad, bolje da sam dijete. Ja bi radije da sam dijete. Evo ga. Da imaš svo bogatstvo i da si tužna ili da nemaš bogatstvo a da si sretna? Ma da imam bogatstvo makar dubio na glavi. Znači, u principu, ja bi bogatstvo, pošto sam već tužna, tako da bi mi život praktički ostao isti. Samo što bi imala puno para i ostavili bi lufta da zapravo postanem sretna. Pija cijeli život bez mirisa ili okusa? Bez ukusa, to sam bez ukusa živim 20 godina. Tako da mi je ovo ostalo, sve dođe mi na isto. Bez mirisa ili okusa? Bez mirisa. I to mi ono kao ne kaže, joj, ti curi plin u kući, nek curi. Nek curi. Ja bi rađe vjerojatno bila bez okusa. Zašto? Onda ne moš manistru lijepo jesti, ne znam šta jedeš ono. Mogu biti stari, one pomeri sa. Kužiš, bolje bez mirisa, što bi miris? Ne mogu. Šta, pa tuširaš se svaki ne dan, mogu. Pa znaš da se ne smrdiš. Ne mogu, želim ostaviti miris. Želim na mirisa Adria, mačku, Gucci. Ma mirisi njih, oni će mirisa drugima, neće tebi. Što tebe briga? Ne mogu to. Ne mogu kad zagrlim Adria i da ne osjetim kako miriša. Na gorio. I VD. Onaj brain cleaner na mast iz garaže. Da, to kao je. Pa kako ću bez toga? Ili zabit glavu u Gucci i pomirisat je. To je najbolja stvar na svijetu. Jesi vidio kako malo miriše? Je, istina. Kako ću bez toga živit? Ne, ubila bi se. Rađe bi bez okusa, šta me briga? Manistra ko manistra? Ja volim sve da njušim. I ti bi rađe bez njušanja? Ili šta sam rekao? Nisi to bi ja rekao. Bez mirisa, pa šta ima veze, da. Ajde, molite, da li znam ili ne znam da pričam nešto. Da li znala ili ne znam, da li znam ili ne znam da kažem nešto, što je totalna izmišljotina. Ajde, glavno, i volim ja da imam okus za sve. Brate, neću govna da mi jedem. Ajde, čao. Šta? Oduševljena sam. Ajde, daj spužu ovo. Sad ću ja to malo srediti sve, malo ck. Tu spužu trebaš prvo namočiti, dobro je iscijediti. Ajde. Kaže, bili rađe bila sa Ivanom ili potpuno sama? Ma daj, nemoj mi to, ja... Nisi to dobro smoći, ali viš da je još mala. Šta? Treba rast? Da. I sad je krene gnječeš. Pa sve će mi suri sad iz nje. Molim. Pa kao, je li dobro? Još iscijedi. Aha. Znači, bili rađa bila sa... sa Ivanom, kao sa Ivanom. Jel me razumiš? Jel u vezi ili kao sa mnom? Ili kao sa mnom bilo šta? Obriše ruke. Aha. Ja krenim ovo mačat. Ovo pitanje ćemo preskoči. Da se ne naljutimo u startu. Da. Uopće nisam osoba koja se lagano naljuti. Ne, uopće. Ajde, čitaj šta, pusti me. Šta si to napravio? Pa malo sam kliznio, da se uvati na ovu. Malo si kliznio. Da. Malo si kliznio. Malo. Ajde! Klizniću ti, klizniću ne, ti. Ne može suflacije. To malo ucrcrce što nisam mogu rukom. Tu da se izblenda se. Nemoj me gledat ko idiot, ajde nemoj me zajbat. Nemoj da se naljuti.
Moraju vrati ili sam lica dolazi u se. Bili rađa bila sama cijeli život ili s nekim klošarom šta ima para? Sama. A mora reći za tebe da bi s nekom ono uronulom agresivnom babom, ono drsnom. Ja moram za tebe, da. Žmiri. Pazi mi na trepavice. A jebo ga sad ti, moraju na kapke biti taj čak. Ma ajde, mogu ja sa svima ih držat, aj nije. A šta, za mene si reka da ostanem sama. Ma boj, pa ti bi neku gubila. I otišla s parama. U zatvor. Pobjegla bi ja, ako je, da ima puno para. Pa sa puno para bi ga ubila i pobjegla. Pa dobro, onda. U Adria. I baba, bi ste krepala jednom. Ili se potrdeš za neko? Jutro lupa neka. Ništa, tu nemoj sam smijat. Evo tebi. BMW ili Mercedes? Me, svejedno Mercedes. Mislim da ima Bluetootha u sebi. Pa šta? Dobro. Nude look. Usta. Nemoj se smijati, čitaj pitanje, lijepo smijati. Ali ja vidim da si iša na bradu. Nisam na bradu, jesam. Nijesam. Jesam, jeba me. O! Da. Bili ga ošto i pudera sad. Nema vez, ajde, čitaj. Sad ne možeš sad čitat dok ti je ovo kod usta. Ništa, aj, kad budem ja odgovaram. Bi ja bez nogu ili bez ruku? A ju, bez nogu. A ne, bez nogu. Bez nogu? Da. Kako ćeš ići okolo? Kolicima. A na ruke ću gurat. A na nogu, a da nemam ruke, ne mogu ni gurat, šta da idem, da samo odam okolo. Gdje ću odat? Čaka na ruke, ne mogu na telefonu biti. Ovo me je sva istripalo životom. Aj ono, promaljaj. Boja živog crva ili živog puža? Ko zna koliko sam se crvi najeo u životu, a puža nisam nijedno probao nikad. Puža? Je, kuvane one, ajme. Mislim da sam mislim na sirovo. Ma koje god ne bi ga ni kuvano pojao. Ne bi ni ja. Ja ću preskoći ovo pitanje. Ma crva bi jela, ne može, dva neću, si preskočila. Neću crva. Dva si preskočila, ne može. Puža. A ruke, a noge? Ne mogu to. Jer mogu batali sise i ovako me živciraju. Nema, kak je sise sada, je. Pa ovo. A ja ću reći noge jer onda ne bi mogla zagrlit nikoga. Pa eto, mogu oči sad. Ja, znači, rekla si mi da ti ne govorim ništa. Sad, možeš četku reći, koju? Koju boju želiš? Šta koju boju želim? Pusti, reci mi koju četku da uzem, ne koju boju. A da ti kažem za koju? Šta kaj? Ovo ti je za smeđu, ovo ti je za bilu i svjetlo rozu, ovo ti je za rozu i ljubičastu. Koju ćeš boju? Pa nisam što zvuči. Koja mi je usta boja? A šta imam još za usta? Za usta imaš znači olovku, imaš ovu Kylie Jenner. Koju? To, evo ti od Rihanne Fenty. Pa ja sam mislila to lak za nokte, ne može, tako nisi mi rekla za ništa šta je. Jesi mi rekla da ti ne govorim? Pa kak da znam da on je lak za nokte, jela života ti. Pazi, to je, proliče ti se. Ništa, malo ćemo... Nemoj to... Rihanne ćemo sad malo. Znam ćemo to ovako, napravit ćemo ombra uste. Mimir make-up se trese. Smijem beauty blenderom na usta ili ne? Ne. S čim smijem? S ničim. Pa ne mogu ti ovako ostaje, ajde da capaj. Možeš mi malo eventualno proći sa ovom četvricom. Kojom? Ovako, ali možeš tapkat lagano. Mislim sam malterisat ovako to. Bili rađe otiša po sina u zatvor ili po čer u klubu? Po čer u klubu. Što, što ne bi imao čaj, šta u klubu? Doslovno. Imperium. I kako da se sad ne smijen? Pa nemoj se smijen, što bi se smijen? Pa nemoj da spominja Imperium. E. Poja govno ili popija pišaku? Popija pišaku. Ja. A kako pa, ti to misli? Pa gdje nastavim ruku, jela? Pa nigdi! Ma ne mogu ja ovako, pusti ja ću to popret. Ne mogu valovito, nacrto sam kolut naprijed. Daj, evo ga, usro sam nešto. Ti moje i svoje gaće. Di moje. Ju. Čekaj, lijepo će, lijepo. Kako ova žena tukaj? Išao sam sto put s tobom. Aj, ukreni se pu mene. Aj. A daj, ma ne možeš, neću snimat tako. Ne, ovo se smija šta bi se smijala. Ajde, čitaj. Mogu ja ovo ispreć što sam ja malo nadrljela? Mhm. Aj, malo. Ček da ljudima. Supit ću dole to malo. Pokažemo šta se napravi, jer pošto ja ne vidim, da i ja vidim poslije u editu. Znaš ti kako ti face radiš dok ti mene šminkaš? Ravna linija to. Molim te, možemo li vidjeti tu ravnu liniju? Ravno, ravno. Dobro. Ravno. Jesi ga na blef? Na blef, na blef. Ne, smi. Aj se smiješ, aj pokaži. Ali ja osjećam kako ovo izgleda. Ja ne moram vidjet. Malo samo crpneš, tu ćemo samo ovako. Bili rađe ponovija najgori dio svog života ili da te ostave svi prijatelji? Najgori dio mog života jer iz ove perspektive znam da sam ga dobro prebrodio. Ne bi to me niko ostavio prijatelja. Šta?
Bio ti blenderom po ustima? Da. Da. Suhin. Bio ti blenderom. Suhi mi treba. Dobro. Ja bi isto rađe ponovila najgori dio svog života jer bi rađe bilo što nego ostala bez prijatelja. Da, definitivno. Vama ovo je. Bi li rađe živjela na Tajlandu ili u Nici u Francuskoj? Mout na Tajlandu. Definitivno. Šta dalje da radim? Reka si mi da ti ne govori. Nemo me zajebavati. Naučio sam da se po mjetnim trepajicama ne smije ništa stavati. Da. Znači ovo ne stavljam. Ne. Ajmo ovo. Ono crte. Gdje je heli? Eno, nemoj ga gurni. Evo ga otvorenje. Koja četka ide za to? To mi smiješ reći. Rekla si ovo ili nisi? Ovo ti je za tamno, ovo ti je za svjetlo, ovo ti je... Nemoj mi za dalje govori, daj mi za jedno, za tamno mi treba ovo. Da. Koliko tamno? Ovo ti je bronzer, samo da te upoznam. Šta? A ovo su ti kontrole. Jesi nema ovu četku uzeti? Četka je ova za ovo. A smijem ja s tim upoznati? Ne možeš. Zašto? Ženki. Ajde, praćemo, šta ima veze, ista je boja. Ista, ista boja. To nije isto. Ova prva, sam nisam mogao dobro pokazati. Znači, ne smijem zbrljati. Ne, to je bronzer, to ti je da mi malo daš topline licu. Po cijelom? Ne, nego u ovaj ovdje dio. Živi li na ulici i pili alkohol dvije nedjelje? Živio na ulici i pio alkohol dvije nedjelje. I dosta! Bronza, to je bronza. Što si ga? Za prvu stranu. Znači, živi li na ulici i pili alkohol dvije nedjelje ili živjeti ceo život na ulici bez alkohola? Ma, sam rekao već. Već sam znao odmah da je glupo. Poja malo dezodoransa ili poja korektor. Ja sam u školi pojela korektor, a u vrtiću sam pojela ono lipilo. Naš ono lipilo u tečici. Šta je bilo pitanje? Ponovi. Usta naštrcala dezodorans ili poja korektor. Aha, ja koji korektor? Za papir? Pa vjerovatno. Ja pojela korektor. A pojel bi korektor. I ja. Ne bi sigurno onda dezodorans štrcao. Još do meni u glavi odmah ne fa smrdljivi. Fa, je. Meni ona nivea. Manje, ne znam zašto. Premium, brate. Je. Jesi ti imao u vrtiću ono lipilo? Je, ono bijelo, tečio. Da. Bijelo je. Sa plavom žličicom. Al sam ga. Brate, svi smo ga jeli bolje. To je bar zato je bio tamo. A kako je to njima palo na pamet? Pa kako dođu na ideju da mi to nećemo jesti? Ko u tečici sa žlicom. Da, viš kak sam ovo lijepo napravio, a? Ovo gore, ovo tu nisam zaboravio izblendati. Dobro je, dobro je, dobro je, ima. Ja na kameri ovo ništa ne vidim, a mislim da je bolje da ne vidim. Bi li rađe išao na koncert Saše Matića ili na koncert Dare Bubamare? Koncert, baš koncert. Da. Ili nastup. Svejedno, Ivane, ljudi ne znaju razliku. Jo, ja znam. Ne pa to meni... tako. Šta će mi ogledalo? Mogao prstima, ovo mi pari bolje prstima. Jesi li ti normalan? Ne možeš. Daj mi četku za ovo. Za svijetle, za svijetle. Četka za svijetle. Daj mi za svijetle. Četka za svijetle. Evo ovo mi je pravilo. Četka za svijetle. To je sve za svijetle. Da, i te mogu koristiti tu isto. Ako je svijetlo? Ne! Šta? To je rozo, nije svijetlo. Pa svijetlo! A šta, daj mi za rozo onda. Izbošću te sunče. Evo ovo. Mislim da mogu sve što je svijetle boje sa svijetlom, a ovo... A, dobro ste to isplanira. A ja ovo lijepo hoću da bude sve, a meni pari ovo ko nešto... Pazi mi na trepajice. Svoju prošlost ili budućnost, samo reći... Osoba je zaboravila napisati. Da možeš promijeniti svoju prošlost ili budućnost. A ništa od tog ne bi onda sad bilo isto. To me uvijek cima. Gle, naravno da bi neke stvari promijenio koje mislim da ne bi bile krucijalne. Neki, ne kao zbog kojih bi mirno spavao, kao zbog kojih bi mi bilo draže da se nisu dogodile. Nekad ostao kući, nekad izišao van i tako u krug. Ja bi rađe promijenila, a ja bi promijenila prošlost. Pa prošlost, da pa ne mogu gdje sad nam. Ili da znam kao budućnost, jel? Da. Ja bi da znam budućnost pa da mogu minjat. Ne. Stvari da promijenim budućnost, automatski. Joj, tam je ono ko da me neko pita, jel bih htio znat svoju smrt? Da. Kao, ne bi to. Zašto? Šta? Ne bi ti ja znao svoju smrt, kad će, bili rađe ti ja znat. Ne, pa to se... Čekaj, bili rađe ti ja znat kad ćeš umrit ili kako ćeš umrit. Jednom bi sve jednom došao taj datum, pa ono... Pa, šta bi rađe? Ja bi rađe kad, da znam koliko još imam vremena. Joj, za napravit sva sranja koja nisam. To bi me vuklo, je istina, i to bi ja volio, ali ne bi htio kako, ne bi si joj znat kako. Ne bi ni ja tila znat kako, ja bi tila znat kad, dobro, da znam kad je to. E, ja isti, da znam neko reći kad? Da. Krenim se da imam šta znam šta fali. Ali malo dobre volje i to. Ne, mislim, dobro je, ali kao treba... Jel se ti trudiš? Da, stvarno se trudim. Dobro. Jel mogu sveće samo izblendat ovo u oku? Jer ja ime rozo. S čim ćeš izblendat? Pa sa imanim, to se najlakše opere. Sam ću kanis. A kako ćeš izblendat rozo? Samo malo da nije tako ajme hace. To je jedna ruža na tome. Pa,
Okrenio sam stranu drugu. Evo, ovako ću, ovo. Bili rađe, prvi put, Prnija ili Podrignija ispred Simpe? Pa Podrignija. Ja isto. Ja sam. A ovaj drugi dio kad treba, to odem u drugi grad. Jer se sviđa kad sam s tobom pričala na FaceTime-u i zaboravila Adri pored mene. Mi smo jako čudni ljudi, malo. Pa ne podi... Znači, vriđala za s njih na telefon, na FaceTime i obično podrignemo i onda drugi ocijenimo. A, ocijenjujemo, što da, to znam da pa je bio, pa je on Ise Bože govorio. I ja u sobi ovako idem i Adri leži, ja zaboravila da Adri tu. I no najnormalnije ovako brrrr. I Adri ovako pogleda, ja govorim, zaborala sam da si tu i on umrao smija. Inače... I onda je postalo legitimnije to malo. Ja ne podrigujem i ne prdim pred ljudima, ono. Onako ljudi koji prde jedni ispred drugih u vezi... Jao, nije mi to baš nekako. Isuse... A oni što se... Ova pere zube, ovaj sere. Ne mogu to, ajme. Jer su aj ti čar da ja serem, pa se ti šminke na superu, ono. Ja ne mogu sad dok je neko stano, ne da mi neko bdije. Jel se ti ljudi više ikad u vezi gledaju jednako nakon toga? Ne, pa njima je... Jel njima ta veza poslije jednaka? Toliko im time želim zadržat. Prošlo je skoro sad 5 godina da smo mi u vezi, jel me razumiš? Ma ja ne... Stvarno nije problem, ono srat u miru sam. Ja bih... Ma hoću toliko mira imat... Jel tako? Suzdrža se od prca, ono to nas dijeli od životinja. Mi smo evoluirali toliko da možemo suzdržati... Pa na Gucci i mačke. Da, doslovno. Znači, ne možeš se naljuti na Gucci, brate, ne. Ne možeš ono ležao pored mene i prniti, ja me razumiš? Bi mrtav ozbiljan. I kao? A u snu, na primjer, sad ti spavaš, a on je budan. A to je obično obratno. Znam da sad sam htio reći, iako se ne događa, ali šta? A jebi ga, to ne kontroliramo. Jednom je prdija bio u Mostaru, ja sam ga izbacila iz kreveta. Jednom. A lutkiš. Ili sam išla spava u svoj stan. Uglavnom ja sam otišla iz te situacije. Stvarno sam otišla, briga me. To još toliko mogu tolerirati, znači imam toliko tolerancije. Ali ovo svjesno, brate, slušaj, ovako. Postoji jedno zanimanje, postoji jedan fakultet i postoji jedna nauka koja se zove arhitektura. I ljudi su izučavali, napravili u stanu jednu posebnu prostoriju za odvijati takve radnje. Možeš li koristiti tu prostoriju? Žira, postoji ventilacija u toj prostoriji sa svrhom. Ako ti je sad baš tumač hladno ili nešto na teraci, odeš na, šta je to? Highlighter. To je korektor. Highlight hair. Highlight. I ono je highlight. Aha, to bijelo onda nam. To je tekuće. Pa. Jesi gotov sa tekućinom? Ili? Ajde stavljaj. Kako misliš? Pa jesi me već fiksira. S čim? Pa jesi mi stavljao ovo na lice. Ne. Tako. Pusti me, ne. Tako da, nismo... Što je? Bolje te da mi ovoga nema potrebuje samo. Jel ima? Nema. Jel ima? Ima, mislim da nije korektor, da je to nečeg drugog. Dobro. Tako da, ja bi rađe podregnila. Ovo znam, ja ljudi radi... Izdala mater ili čaču, čaču! Čaču! Odma. Da, sorry, on je glavida, tako da ono... Ni moj isto. Jo, mama, a mater gleda. Pokazala i moje isto. Da, go je, znači. Rado. Ja ću te napraviti TikTok, odma blokirao sebe i njih dvoje. Boga ti drago. Ja inače radim filtere pa znam di šta treba ići kad mi ona kaže šta treba. Kao. Jel te? Znam da je tu idu tak trokuti ono, ali ne znam u praksu kao. Inače taj korektor ti ide i ovdje i ovdje. Aha, nisam gotov, di? Mhm, ovdje, ovdje je trokut, jedna crta i brada. Naopako, ali nema veze. Brate, jel nos ide put dolje? Evo, kiša brad. Bili rađe, opljačka Benzu ili otiša u Sjevernu Koreju? Bengu opljačko, makar sam u svojoj državi, kradimo domaće, nema Bogu. Da bi krao u Koreji tamo da me ubiju što dođem s ovom. Ne, ili je otišao u Koreju. Ma ne bi još u Koreju, šta bi ja putao tamo? To mi ajme, rađe ću uhrastu čokoladu i ono maknite se ono, što? Mislim da moraš baš ono opljačkati. Ona, tankirat ću pun rezervar i otići, što? Oh, to mi se ovak skoro, bože me prosi, dogodio se vratim. Šta ja dođem, tankiram i maknem se. Dođem s ciljem da tankiram, ne da platim. Bili sa James Charleston ili sa Markom Cucurinom? U oči mi ideš! Pa dobro, ne žmiri! Ne žmiri se, nego se digne oči. Što ti digao oči onda? Što dižeš oči? Da ti ispravim podočnjake. Ma nemoj ti me mišiti. Ako aj, sad spustim, udrićeš mi u trepavice. Ali da ću držati trepavice gore. Ne mogu tako. Ajde, da gledaj gore.
Obrisao sam sve sad. Zato jer sam ti rekla jesi... Daj mali onaj. Jer sam ti rekla jesi kreten, zašto daj, to radiš daj, tako? Daj mali. Ne ide to tako. Ajme da, moraš tapkat. Plus mi ne iskopat oko. Ne garantiram za svoj postup. Čekaj. Pa šta? Ovo pitanje samo za mene. Bi li rađe ugasila YouTube kanal ili ugasila Instagram? Definitivno biram YouTube, sorry. Otvorila bi novi ono, skužajte. Bar joj otvorila sam novi YouTube kanal. Ostavi šta biraš, Instagram ili YouTube? Ostavila bi Instagram, ali to ljudima to se ispričavam. Jer ti ne snimaš za YouTube. Pa ne snimam, ali imam ja kanal. Trebaš tapkat ovako. Tu mi je puder već. Ovako se tapka. S kontra stranom, a... Ne, nego ti govorim jačinu i ne ovo raditi. Jer vidiš razliku između ovoga i ovoga. A šta ću tak dobit? Niš neću dobit tim, kad mrljam. Ali ti kad... mrljaš. Ne, ne, kad tapkam, šta ću dobit s tim? Kad tapkaš, utapkavaš proizvod u kožu, a onda ovaj beauty blender, ono što ne uđe u kožu, upije sebi. Neko ne upija nešto drugo, ja lijepo to crtam kako treba. Jel smijem nešto iskoristiti da nešto obrišam tu što ne mogu dohvatiti? Šta ćeš napraviti? Malo razmoda to tu. Ne. A gledaj gore, onda bogati. Bog te mazao, ukosi mi iskopa sinku. Ajde dalje. Bili rađe, visila pijana na lusteru ili pijana plivala po podu? Pijan pliva po podu. Što bi visio neka na tome, samo ono... Ja bi visila na lusteru, jesi pa to si visila već! Da. Ljudi, ja došao kod njih, kod babe dijela prije živjela i sad meni je Elina baka i teta govore kao, još ovaj luster tu što ovako ono... Jel te? Kako tu sela prije kao vješala, povjerojatno gledala neki crtić neki vrat. Ono iščupano iz zida, ono. Sjela iz ormara, mislim s... Jadna cura. Jadni oni jebote led, prije svega. Prije svega. Dobro je, pa šta, imam još šta radit? Da. Šta? I highlighter, tada, da. Znači, samo se stavlja rozu na oči, to je to. Da. A šta je sam još treba? E, mogu ovo sa šljokama. Ej! Šljokice roze. Rađa kuhali u stanu cijeli dan ili vidali sadrijen. Kuhali čobanac na teraci. Ma kuhali, sigurno. Da, inače tu gdje sad stavljaš rozu, inače ide bijelo i vi kako si mi iskopao ovo. Pa iskopao sam da ima više, ali ja ću to tu malo ovako. Iskopao si da ima više? Da. Na četkici. Razmiri. Iću u kupaćem na skijanje ili u kupaćem po gradu. Ja sam već bila u kupaćem na skijanju, tako da to mi ne predstavlja neki problem. Ili di? Pogledajte mi sliku na Instagramu. U gradu, da me briga za koje da smrzem tamo. Dobro, kako glupa pitanja, ja se ne mogu načuti glupim pitanjima. Ovoj osobi ćemo odreza ime. Ljubila Adriana Blic u javnost ili raskinula s njim? Ma raskinula s njim, stop. But, da imaš manje dupe ili sise? Sise, 100%. Šta sad? A malo mi je palo dole kreće. Aha, zato što si iskopa. Jel te? Je. Sad ćemo mi to s ovim pokriti puno. Ajme, ajme. Ne toliko puno o... Ma tapnit ću. Se vratila na Tajland ili u Egipat? Oboje. Ali možda bi rađe izabrala Tajland. Od ili Egipat njera. Radi piramida. Ali Tajland... Kao, gdje bi se puno vratila? Oboje. A kao, bili tražiti rađe. Je Tajland, ne zajebavaj. Je. Svaki dan spominjem Tajland. Da. Doslovno svaki dan. S čim ovo mažem? S prstom? Izgubila sam iskrenu četkicu za to. Pa prstom? Ne, ali ovo mi je pomoćno. Mogu sve bojili. Koju želiš? Pa uć, to mi je najsjetno. Lagano. Lagano! Šta lagano? Pa, dosta ti je! Nema za ništa ovo. Di se je pala, ide tu iznad. Viš da niš ne ostaje. A sad ostaje kad se napraviš tako. Da, to je poanta highlightera. Ma to se mora, mogu ja to prstom. Ajde iz naroda, ajde pusti. Ju. Sad s ovim samo razmrljamo. Imao svoju kuću ili auto iz snova? Kuću. Kuću. Definitivno. No makar kolegu imao. Mislim da je ovo ekstremno glupo pitanje. Bi li rađe vozila Ferrari F40 ili Mercedes S klasu? A ovo je možda zanimljivo pitanje za tebe. Ma rađe bi da ne vozim ništa. Ovo je zanimljivo pitanje za tebe. Aj. Amo. S klasu nešto najnovije bi vozio zato da bi me ove stare karampane ubile davnih dana. Mercedes S klasu. S klasu. Ovo? To. To. Jer znaš izvana kako izgleda? Možda sam bio izvana. Ono, HC Mercedes. Taj bi, pa rekao sam odmah iz vas. Ili bi rađe... Ne bi Ferrari, ni Jaguara, ni nikakve te nabrijene auto. Ili bi rađe... Sačekaj. Ma šta ću ti, pa iako je možda taj skuplji nego onaj, ne meni to do toga, šta mi briga. Ja bi rađe vozio Smarta nego oboje. Karam pančuge, ono sa, ne bi ni sjelo to, aj malo tako suho, znači neko voda što. Ma ajde, eto ga tebi uzo bi, pa bi ga tebi dao, aj. Evo, izgleda ko ona igračka, ono Ferrari što smo svi imali kući. Da, zato što je to najlegendarnije pa auto ikad napravljeno. I koje bi me ubilo za dva, taj bi vozio da me ubije, eto.
Jesi to htjela čuti? Ne. Pa onda, rekao sam ti koji bi odnagozio, znam da dobro. Neću ovo je bilo, ovo nije karampana. Ivane, ne možemo ovako funkcionirati. Pari traktor iznutra, stari onaj ferac, ajde molim te. Taj me veze što izvane kak izgleda. Ivane, ne možemo ovako funkcionirati nas dvoje. To sam ti rekao ja u startu odmah. Ne možemo ovo, čuješ? Ma, vozio bi je Ferrari 40, da to prije crknem, aje. Znači, rekla sam da će ovo biti zanimljivo pitanje za njega, iz razloga što iskreno mislila sam da će se mislit i dvoumit. Nema tu mišljenja. A zato sam rekla... Rekao mi je, meni Adrian odmah rekao. Za tebe nije stara auta, to kad se pokvari, ti ne bi znao šta će. Tebi za tebe je nova auta koja se ne kvari. I to je amen, to je dobro rekao. Jel dobro rekao? Pa dobro, nisu ni za mene stara auta kad ih ne znam popraviti. Za imat kući, da. Za imat u garaži, da. Da imam sve za Zagreb, ne. A zašto ne bi išla s ovim u Rijeku ili Zagreb? Da mi bilo šta crkne na auta mi prokuva. Ovo mi ne može Bog otac popraviti. Nema. A ne bi ti bilo žaj kilometara? Čega? Ne bi ti bilo žaj nabijat mu kilometre. Ili dovodit ga u potencijalnu opasnost da ga ne bi slupao. Pa koji će mi kurac onda auto je taj, jela? Pričamo o jednom autu, ne dva. Pričamo o prvobitnom autu. Da ga imaš za pokretanje. Brate, ja bi ovo imala i išla pješke okolo. Ja bi imala ovaj romobil. Ma ti si lud čovjek onda, ajde bježmo. Pa ko da mene znaš? Pa znam, pa jete sam korma, vi ste svi šizofreni. Oni bi dali zadnju kunu... Aj šmikaj me i pričaj. Ne znam šta dalje, zaboravio sam. Dali bi oni zadnju kunu bi dali da... Di ćeš s tim, Bog te mazi. Pa četkica! To je... Jel vidiš da je rozo? Šta ima ne rozo, koje boje? Jer sutra kad ću se šminkat, onda tamo gdje će biti bronzer će mi biti rozo. Jel me razumiš? Ne grabit tako. Tapkaj. Ivo. Neću. Ne, molim te, ja ovo moram pokazat. Pa kao što moram narunit prvo da pokupim. Ajde pusti. Ne. Ne runi ništa. Evo, ne. Porunio sam prvo da mogu skupit. Da. Ali. Ide, idem s tim, sad sude sam ti stavio svega. Ide na obraze da se orumenim ko ti. Da, zdravlja, zdravlja. Aj, skrivam ko da sam sam s polja došla. Gle, ovako našminkana nije za polje. Odmah bi znali da nisi za polje. Ovako našminkana. A ipak me šminka neko s polja, ko zna. Pa, sa polja. Uglavnom, ljudi moji, tu nije moca istina. Pa di si rumen, brate? Vidim, znači na obraze, ovo je obraz. Ne, stavio sam ti tu, highlighter i ono crno. Vidi ovo. Tu. Možeš malo i prići preko nosa. Okej. Okay. Nastavi. Znači, za ovo pitanje sam rekla da ja se ispričavam osobi koju sam rekla, ako je to Ivan ostavio u editu, da je ekstremno glupo pitanje, pošto evo, evidentno nije. Ne postoje glupa pitanje, nego samo glupi odgovori, izgleda. Što je Ivan upravo potvrdio. Šta fali? Za main auto, ti bi rađe išla... Ma daj, nemoj me zajebavati, zakačit ćemo se oko glupog Ferrarija i oko jebenog Mercedes. Nećemo se nikad zakačit. Mi se kačimo svaki dan. Nikad ljudi. Se nećemo kačit. Real.2022 potresa se nas. Dosta je toga! S čega? Pa malo još crnije da bude, da se vidi. Sijena. Dobro, onda ne znam šta ide dalje, sve sam stavio. Nisi, jesi fiksira lice. S čim? S čim? Koja četka ide? Daj mi četku. Daj mi to prvo. Šta ovo sad ne valja? Je, hoćeš ti iskoristiti to svoje pitanje? Koje pitanje? Tapkaj! A sve tapkam? Tapkaj! E pa sve je pošlo po majici. Pa zato što nisi istresao, sam ti rekla da je istresao. Rekao sam da nisam istresao. Dobro, nisam istresao. Pa sve mi je sjebalo sad! Sve je bijelo! Sve je bijelo! Evo, kupija S klasu ili RS6, jel znaš šta? Ma, neću ništa, ništa ne bi kupio. Kupio bi Ferrari, Ferrarija bi kupio. RS6 i Audi. Dobro, ja bi Ferrarija kupio. Nisi tresnija. Ajde, jel znaš kako RS6 izgleda? Izgleda. Ne, šta me s autima drkaš sad? S klasu si vidio, ovo je RS6. Dobro, lijep je i. Pa bolje da si mi pitala Mercedesa ili ovog, pa je bilo zanimljivo. Ne, ti me pitaš jel bi kupio traktor ili auto. Ivane! Ma šta da radi sam karampa? Boli me kurac koliko to košta, ne bi to kupio. Ma nije bitno kurac. Ja ne bi se okrenio zatim da vidim to. Okrenija bi se. Ne bi se okrenio. Rekao bi, evo vam neka karampa, jel ti uvijek kažem kad vidim neki krš? Evo me zajeba, jel ti kažem? Jel sanem, pa onda. Ne bi. Aj, bili rađe ovo ili S klasu? Da vidim kak iznutra izla. Ovo? Da. A Mercedes, ja sam uvijek za Mercedes. Nisi za Audi zainteresiran? Pa nije nikad nešto. Prešao sam im preko trepajicu. Pa šta, znam, bolje mi je Mercedes svijet. Ja bi isto
S klasom. Maslo na krku, vam slučajno puno, pa 30. Bili rađe, bija u sobi, puno je pauka ili puno je zmija? Paukova. Ja, zmija. Ove si jesu otrovne ili... Možda. Otrovne. Ako su otrovne... Pa je za paukove sad da me pitaš, ne bi bio sa zmijama, makar pauci bili otrovni, ne bi bio sa zmiju urinama. Svi bi bili sa paucima, tako makar otrovni. Ne, napišite u komentar. Pauci ili zmije, pauk ili zmija osoba, znači... Je ne tapkaš? Pa ne tapkam kad je, ima kila već tu osoba. Pa, ali tapkaj pa će, vidi. Znači, ako dovoljno istapkaš i onda... Možeš ih sprašiti jer ja, me razumiš. Oči su mi preroze sad, ajde zažmiri. Ajde, bogati. Zažmiri, ja ću. Ne s tim pogledaj. Pa bi ima bijelog pa će se isti. Ne, ne. A štijemo s ovim rozima, ovo je rozo i ovo će bi rozo. Ajde. Polupala driftalicu ili pocepala 1000 eura. Pocepala 1000 eura životom. Di ću pogledaj. Ajde, ne bi mu nija nisam toki šupala. Slupa driftalicu, jebote. Pa možda mi da živ. Ne bi ti, ja ti ne bi dala džir. Ja osobno. On je lud, on bi mi dao džir. Pa on je zato što je lud. Ja nisam toliko lud. Jeste ovo meni iskrivio? Šta? Nisam. Skoro si mi razbija ovo. Kako? Nisam ni dirao. Jer, a ko je ovo vadija? Aj, ja sad sam... u editu ćeš prebroja koliko puta si ovo izvadija iz ovoga. Jer sam te ja gledala. Šta imam dalje? Obrve jebate, ili je? Da, znači sad ti moram to objasniti. Aj. Daj mi ruku. Neće mi to ruke upit nikad, jela. Kosu. Ovo je za kosu. Pa što si mi sipao na ruku onda? Ma daj ti to meni. Čekaj. Šta sad ti meni rasvaraš boje tu? Sad ovo ti životom ne bi objasnila. I sad mogu sve im da crtam. Da, slomila ruku, ali dobijaš 2 eura svaki dan ili ne ići na more nikad više u životu. Ne ići na more, ne ići na more. Slomila ruku, ali da dobijaš 2 eura svaki dan. Koja je svaki dan? Svaki dan dok ti slomljena ruka dobijaš 2 eura. Ma kakva 2 eura, si uludala. Ali ne mogu ići više nikad na more. Šta ne možeš ići više nikad na more? Ili ne možeš više nikad ići na more u životu. Ne, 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 to je sve u periodu dok ti je slomljena ruka. Ne. Onda kažem, dobijaš 2 eura svaki dan u životu. Onda dobijaš svaki dan 2 eura u životu. Dok ti je slomljena ruka, znači cijeli život je slomljena ruka, ako ćeš šta gledati onda. Kad završi ruka, moš na more. Ne, onda nema smisla pitanje. Ima. Onda pitanje nema smisla. Onda ti je slomljena ruka cijelo vrijeme. Ali ovo pitanje stvarno, evo, ko je razumio ovo pitanje, nek se oglasi. Ja sam razumio pitanje ovako. Znači, slomila ruku da dobiješ 2 eura svaki dan. Dobro. Svaki dan u daljem životu ili dok je slomljena ruka. Ili ne ići na more nikad više u životu. Ne želim to drugo. Pa ajde onda. Ja hoću ići na more, to je to. Dobro. To je zaključak. Ja bi se bojao tih lomova. Zašto? Prestali da voze... Napravi mi obrve na Jelenu Kitić. Operirala guzicu ili operirala nos još 3 puta? Nos. Šta je tu problem? Da. Pa možda šta bi više voljela. Ali ovo nije ono kritični, bili rađe. Skočaš padobrana ili bađe, šta bi rađe? Ovo je moje. Padobrana. Padobrana. Ja isto. Kupila, vidi ovo, kupi iPhone 14 sa 64 GB ili iPhone 13 sa 256. 256, šta god je. I ja isto. Na kocku si mi napravio obrvu. Kako na? Nemoj! Osjetim da mi je, brate, obrva na kocku. Kako misliš na kocku? Pa ovo napred je ravno, totalno, 100%. Sada. Pa li tebi ovako izgledaju ženske kad se šminkaju? Sa obrvom na pa kocku. Pa ne znam, ja crtat obrve, bogati. Pa potrudi se! Pa trudit ću se, moram napraviti oblik pa da ga mogu ispravljati. Ali mi je zajebano s ovako, s ovom rukom. Ivane, bija u kući do kraja života ili vani do kraja života? Kući. Kući. Gle, onda bi se... Juh, zajebao sam. Šta si napravio? A, spojio sam sa... Jel ja ovo smijem vidjeti? Aj. Jel smijem vidjeti? Fulo sam malo. Ovo nije ni smiješno. Šta nije? Ovo nije niti smišno. Ovo je to, a ovo ne valja. Ja sam mislila da ću izgledat smišno na kraju. Ne. Ja izgledam... Šta? Ovo je otužno. Nije, dobro je. Ovo je... Šta? Jel ja ovako izgledam kroz cijeli video? Pa nije kroz cijeli dok sam te nasminkao. Što fali? Malo mi je palo rozog ispod oka. Ne može sad da gledaš, ne može tako sad. Ne može, palo rozog malo, pa? Palo. Šta fali, jela? Ovo si mi napravio dobro. Za prvi put, a ovo sam zajebo, ovo je top. Da se, ovo si napravio. Da se malo pored, malo cik, top. Kako se zove onaj tip panda neki iz Srbije? Loš mi panda. Ne, loš mi je... Isto. I mi sad izgledamo isto. Jel ti njega šminkaš potajno? Jeli, ovo? A ja bih htjela ti popret, molim te, ovo.
Sam da obrišeš ovo sve. Ovo si napravio. Ma šta fali, Jela? Šta fali? Prvi šminka u životu, top je za. Ljudi, napišite mi, jel ovo izgleda top. Patila si ti gore šminkanje od ove, sam da ti ja sad kažem, da ti budeš iskren. Di? Dobro. Gdje je to bilo? Neke nisi platila, a neki su bili gore. Imenuj. Ja ću imenovat, kad sam, molim te. Kad sam zapalio lamelu. Ne, moj se smijete, uopće nisi, ja se tebi ne bi smijet. Kad sam zapalio lamelu, koji točno put? Onda, znaš li kad, kad si išla na BMW. Otišli u zatvor na godinu dana ili godinu dana jeli samo zdravu hranu? Koje glupo pitanje, poludeću. Pa gled, meni dođe na isto malo, ali kao prije bi jeo zdravu hranu. A kao? To fali zdravoj hrani. Ne fali ništa, ali ono... Malo masti, kao mene su hranili kad sam bila mala. Pitaj me u babu kad ćeš ići drugi. Znam je za većinu. Ja do neke godine, ja mislim da nisam znala uopće šta je slatko. Ja sam jela, znači, riba list, oborita riba, blin. Litva, pupus, ništa mi nisu dali, sve na maslinovo ulje. Mislim, to je super. Onda su mi vezivali noge, da noge idu uravno. Jesi opet sjeba? Jesi. Kako si sad sjeba? Nemoj, ne može gledat, ne može gledat, ne može gledat. Pa hoćeš da popravi? Ne, ja ću popraviti. Ja sam navikla na zdravu hranu, tako da ja volim zdravu hranu. Pa rađe bi jeo zdravu hranu, nego iš zdravu hranu nek da idem u zatvor. Trebaš jest zdravu hranu. Trebam? Trebaš. Je, ali ono... I bez zatvora i sa zatvorom i uvijek trebaš jest zdravu hranu. Pa možda zatvor ima zdrave hrane. Ma... Pitat će man, možda je jeo ono blik. Nešto zanimljivo, da je cijeli život ljeto 30-40 stupnjeva ili zima -10-30. Aj, iskreno? Znaš šta ću ja odabrati. Iskreno, ljeto, mrzim kad mi je vruće. Volim kad mi je hladno i volim jer se znam ugrijat kad mi je hladno. Jer uvijek imam teoriju da kad mi je vruće ne mogu se ohladit nikako. Meni more ne pomaže. A kad mi je hladno se znam ugrijat. To mi iskreno. Imam čebe, imam jaknu, imam džemper, pulover, šta god. A ne mogu se skini dalje od golog kad mi je vruće. I ne pomaže. Uletiš u vodu. Ma koju vodu? More. Ma ajde molim. U bazen. U... Ma je. Pa ja mogu sad doletit u bazen pa šta. Dobit upalo pluća. Kakav vamo lijepo crtama, vamo ne ide. Vamo ajme. A ćemo te slikati s drugog strane, ovo je ajme. Ovo je ajme. Ima ne. Ovo je ajme to. Dobro. Sedmi put brišem ovo. Bili rađe se ne opra ili ne opra zube? Ovisi, s kim sam? Ak sam s nekim? Kako misliš kad s nekim? Opet je prenisko! U storiji ili negdje, ako borem, ako sam sam u cijeloj kući ne bi se ni kupao ni prao zube. Ako sam s nekim, pa šta me boli kurac onda? Što ću... Ja ne mogu kad ne operem zube. Je istina, ali kažem, mijenja percepciju. Kako misliš? Zato što šta, ako ja sad moram pričat sa o meni vonja iz usta, ja bi rađe da ja vonjam nego iz usta. A kako možeš u sobi, a da nisi opra zube. Gledaj mi da se, ja se tuširam ljeti tri put dnevno kad sam u kući bio. Meni su zubi, ajme, znači... Jo, istina, je, ali kao, briga me, ali... Ja, znači, otvorim noć... Ja, pogotovo kad, kad si mamura na onu... Bože, sad će moraš zube... Odvratno. Stavati. Jer, dobro se rekao zubi, ali kao... Ja čak nekad, kad se probudim, prije nego što sam se trebala probudit, idem samo pišat, odmah operem zube. Jer neću moći opet zaspat. Ili se umiti ili ne opra zube, to mi je veće pitanje. O, moram opra zube. Uvijek ću oprat zube. Pa kad mi je koža masna, ne znam šta bi sam... Ja ću obrisat sa ručnikom, ali ja ću mora oprat zube. Mora, znači zubi su 100%, ti? Gle, zubi sigurno, tuširanje se uvijek može nekak... Ovo ajme. O, jel će ti biti lakše možda da sad upotrijebiš olovku, eventualno? Probaj. Pa, jel, šta olovku? Možda će ti biti lakše s olovku. Pa ja sam da moram sve incrtat. Pa dajem da sve obrisam. Nemoj sve, to nek ti samo služi za ruku. Vjeruj mi sve. Cijeli život pit votku ili cijeli život pit štok? Čisto? Da. Najrađe ne bi ništa pio iskreno onda ako je... Ali ako baš moram, znači baš ono ovisi ono o... Životu svemu. Moraš. Znači ovisi o svemu. Ajoj, bi se prije naviko na štoka. Ajme, ja bi votku. Joj, ne bi mogao votku pit. Uf. Ono mi je mala štramplica i ono bi ropnju onako i dojđenje. Ne. A votku... Hoćemo naći tekilu. Ne, ja ne volim pit tekilu. Šta? Ajmo onda odnaće bijeli kol. Gdje smiksaj si? Ajde pauziraj malo od obrva. Moram sad i dovršiti. Bila najbogatija žena na svijetu, ali imala 90 godina ili bila siromašna i mlada. Siromašna i mlada jer se mogu snaći. Isto vrijedi za tebe. Stop, 101%. Da. Šta će mi, ma da imam ne znam šta, da imam 90 godina, imam 90 godina, dojđenja, toliko ne želim. Ovo je sad zanimljivo pitanje. Samo preformuliraj curu. Dobro, šta? Meni je momak. Znam da imaš dečka,
ali jel bi prije bila s nekim ružnim ko te tretira odlično ili s nekim prelipim ali te tretira kao govno? Uvijek je važno da te neko tretira onako kako zaslužiš bez obzira kak izgleda. To ja mislim. Opet sam zajebo, ne vrijedi. Ovo sran ne znam crtati. Sam ću popret sa Indru. Nikad ne bi dopustio da me neko zajebava bez znaš ono kao neke gluposti. S tim ćeš popraviti. Da. Sam ću, potamnit ću samo i to je dobro. S tim? Da. Ja bi isto 100% rađe bila s nekim... I šta znači ružni? Doslovno. Ili ružna? Kečap i majoneza. Majoneza ipak i... Ja ću isto možda rađe majonezu. Ostavila Adria ili završila na psihijatriji? Ako ostavim Adria, ja ću završiti na psihijatriji. Tako da je to uzročno posljedična situacija. To bi se tako... Ja bi ga ostavio. Bili rađe BMW E92 M3 ili BMW E36 M3? 96. Pitanje najlakše u povijesti, a to je logično E36 M3. Naravno, ti bi rađe E92. Da imamo dva. Dobro. Što će nam 2X? Vozi ja E36. Pa ja kažem zbog tebe, ja bi vama dao da vozi. A daj Ivane. Pa šta će meni to? Šta da radim s karampanom nekom starom tamo? Neću se s tim zajebava. To ti je ona šema sa ono bolje golub na grani ili u ruci, tako nešto, ne znam kako ide. Da, ima neka poslovica s granom i golubom. Golub u grani ili na ruci nešto, da. Ali nije, je li bolje vrabac u ruci nego golub na grani? Je li tako ide? Ne diraj. Ovo je nešto novo naime. Daj mi, vrati to nazad. Znači nećeš to sjebati. Dalje, crtu ono na oku da izvučam. Ono, Nike, crtu na oku, ajde. Ovo je ajme za života. Aj. Jesi spreman? Aj. Ajde, spremi se. Bili rađe, se vratio u školu ili trenutno ima 40 godina? Ne mogu ja to. Ovaj brat je prikucan s pitanje. Ena Micic, ali si nas sad zajebalo. Gle, ne bih htio nikad u životu ima 40 godina. Nija. I ne bih htio ići nazad u školu. Da. Ali, ako znam da će sve ovo biti ovako, ko do sad, ali da mi se izbriše pamćenje. Znači, ne znam za mene danas, išao bi nazad u školu i napravio bi sve isto. U školi nigdje nisam pogriješio. Nigdje, ja nisam nikad pogriješio. Ja jesam. Ja sam upisala fakulteti. Dobro, ali ja nisam imao grešaka u toj školi. Neću. Ne bi... Kako te ne trepajte? Brate, crtaj onda krilice samo. Ja bi... Taka se mi trepajte. Kako kad nisam? Osjetila sam. Ne mogu ti tak ne trepajte, ako sam ti vidio. Taka si je. Hoćeš otići na ogledalo, vidi di si. Možda sad na ogledalo, ali nisam... Aj vidi. E, ja ću ti slikat, pa ti vidi. Ne, ja ću mrvicu. Evo, malo ogledalce. Evo, taka si je. Ma di? Ovdje. Ja inače bi rekao da jesam, ali sad ću ti slikat. Tu di si pokazao da sam ne trepavit. Doslovno nije. Nema veze, nemoj više. Ja bi rađe isto vratila se u školu, ali sa ovim pamćenjem kojeg imam danas. Ne, pa onda bi ubio nekog u školi. Ne, s ovim pamćenjem kojeg imam danas. Pamćenjem? Da. Ili znanjem? Znanjem. S ovim mozgom od dana danas. Ma evo, ne bi išao u školu nikada. Ja bi se vratila i onda bi išla u drugu školu i ne bi išla na faks. To je to. Ali onda te mijenja to danas tebe. Kako će me to promijeniti? Hoće. Kako? Šta, produžit će mi život? Znači, nekog datuma bilo kojeg izišla taj dan iz kuće ili da si izišla koji život da Bog da nisam. Ali ti danas ne bi bila ta. Bila bi bolja. Kako to može? Bila bi bolja, 100%. Šta to znači bila bi? Možda bi našla najgore društvo koje bi ti se najbolje svidjelo. Ne možeš to. Ja bi sve ovako da znam da će biti dalje ovako. Ja nemam greške. Ni škole, ni društva, ni ničega. Ničem nisam griješio. 3 hours later. Išla iz kuće, takve stvari. Ali se oni trebali dogoditi svi u manjim samo periodima. Ti sve odužiš do stoljeća 7. Znaš. Da. Tako da ono. Ovo sve ostavi, ali cenzuriraj što se treba cenzurirati. Ne, ovo ćemo sve kata. Ovo ostavi. Zašto? Zato. Nije lijepo. Pokaži jampu zrno soli. Da li bi Ivan prije bija sa crnkom ili sa plavušom? Crnkom kao crnkinja? To bi, aj po novi pitanje. Mislim da misli na kosu. Jer ako je ovo plavuša, ovo je isto onda sa crnkom. Mau! Sa crnkom, jer najrađe je sa smeđom uvijek, ali nije... Najče smeđu. Da, ali kao. Ajmo reći prije crnka nego plavuša, ali opet kosa mi ne igra ulogu. Ali vidi... Aj crnk, ajmo reći crnk. Po tipu koji vozi CBR-a Ilja do 2008. godište, ti već možeš
zaključit malo njegovu osobinu. Dobro, tako, a može kod plavuša isto onda kao... Malo zaključi osobinu, malo dobro. Ono naš. Dobro. I neko ko ima crnu kosu, se... možeš mu malo pročitati karakter. Isto kao po motoru, viš, ovaj vozi, brate, ono E36, znači ovo je cool lik. Crno ili plavo? A crno mi je, crno mi je. Crno je, onda je crno. To je crno. Amen. U oči se gleda, kad se nazdravlja. Ova nema poantu. Ovo oko, ova strana lica nije dobra. Nije dobro, kunem ti se. Točno ova koja se snima. Točno ta. A ljudi, ova druga što ne vidite top. Ne na trepavice. A nekak je top krenulo. Pa sam morao stati. Dobro si sta. Žive u kući bez grijanja ili bez hlađenja. E, ja mislim da nisam odgovorila na ono pitanje, bi li rađe da uvijek lito ili zima? Lito, brale. Znači, ja bi da je uvijek lito. Ja bi se odselila na Tajland. Znači... Ali draže nekad i da je hladno. Ja ću živjeti na litu, ali ja ću sjest u avion, otiću na skijanje, ja ću se vratiti u toplu. Jel me razumiš? Neko to može reći obratno, ali tako? Može reći obratno, hvala Bogu. Ali ja bi rađe, znači da ja uvijek vani crop top, kratke gaće, šlape, ono japan. Super, ja isto to volim. Mokra kosa, ono, izađeš iz tuša i osušiš. Idealna temperatura, koliko je idealna temperatura, ali sad je 1. siječanj i dok... Siječanj? Ne danas. Aha. Sad je tad i 31. prosinac je tad. Dobro. I ovaj interval je jedna temperatura. Ta temperatura je... 30 stupnjeva. 28. Idealna. Dobro, možemo se naći na 28. Možemo se naći. Nije mi problem. More 20 stupnja da je top. Razlika 8 stupnja, top. Može biti da niti je prevruće, niti je preladno. Malo zapiri vjetar, top. U vas ne piri ništa. Ja pričam, možda i živim sad. Dobro. Nema ja kući moje, imam bare. Rijeke ne volim, ne bi se nikako uporio. Ne bi nio. Nema šans. Koje je bilo ono pitanje, zadnje ono nešto? Bili rađe živjeti u kući bez lađenja ili grijanja? Bez lađenja sam živio do sad, tako da bolje bez lađenja nego s grijanjem. Jel me jebeš? Kad mi smo na prizemlju i dole bi hladnije. Ne mogu vjerovati da nemate, ti nemaš klimu doma. Ne. Kako? A nije, evo. I čekaj, i kako? Ne mogu ti ja objasniti to kako to, ne. Zašto? Jesi kao pita zašto? Mamu sam, tata je rekao da mu je okej, mama kaže da neće to imati u kući. A zašto? Ne znam, šizofrena ima, šta ne znam šta je. Ja ne... I ti nisi došla i zavida klimu na zid, u svojoj sobi. Ja ti opet ponavljam, da je bilo po tebe, da je kako od vas kuće? Mi bi imali 7 klima u kući, ali nije tako, ne mogu kako... Kak, ne znam kak da ti ja objasnim kad ti nisi nikad bila u Slavoniji, ne. U kak kući nekoj ono što... Nisam, znači vrijeme je da se pogledam, jel? Ja bih to probao, to je mi zanimalo. Ajde. Ali smijem to sa žlicom, vilicom. Žlicom, vilicom. Sa vilicom? Da, to sam vidio na internetu, nešto, na TikToku da nešto. Sam daju onu konturu, a ja ću dođi žlicom. Nećeš mi stavlja perun u konturu od 100 eura. Jel planiraš zabost perun u konturu? Ne. Zanimljivo pitanje, by the way, ljudi moji, privodimo se kraju, pošto prekasno je, a mi sutra imamo previše posla, plus ja imam onako... Mogu okoj. Fibra mi kulminira do nekih 39 stupnjeva, ja bi se sad usudila reći. Znači, bili rađe bija ovakav kakav jesi, ili druga osoba u smislu izgleda. Ma, sigurno druga osoba u smislu izgleda. Dosta! Šta? Toliko od toga. Evo, vratit ću. Toliko od toga si iskopa. A ne znam koliko ide ova kad ne znam kako to funkcionira. Pa jesam ti rekla da ne grabiš? Ja ovo moram slikat. Makne mi perun od očiju. Nemoj mi perun u oči. Znači, rađe bi promijenija da izgledaš drugačije. Da. A ti ne bi kao? Pa jel možeš birat kako? Pa vad muš, treba je poanta. Dobra, i onda ću ja isto odabra da budem drugačije. Kafansko večer na TV-u, to u moj istoriji. Neko je primijetio u pozadini istorija. By the way, kad će ljudi moji kafansko večer da možemo ići? Ono će li bi Ana Todorović nekad? E, sad mi samo moraš objasniti šta dalje, kad sam to nacrto. Kak da sad to napravim da izgleda to manje sve. Lijepo, objasni kad te kako pite, evo da pite. Sve to izgleda manje? Da. Evo, ja sam sad nacrto one crte da pokaži ljudima, vidiš. Dobro. I sad ja bih to napravio onako ono cik cik cik, evo to s mojim ovim panom gulicam prema dole da ono izgleda manje. I kako izgleda? Pa ne izgleda mi manje, da se vidi mi se ta crta. Pa sam ti rekla da ne stavljaš toliko. Možda izgleda manje. Mi da sam ga nacrtao u grbo, on nije manji, ali je na krivo mjestu manji, kuš. Možda nisi trebao koristiti perun. Jesam, ali sam ga krivo pozicionirao, top i zla, samo je krivo pozicionirao. Ali ova stranu ćemo slikat samo, ovo s drugu stranu, ajme, tu sam i sjebao. Pogledaj, odavde, top, ovako... Ja mislim da Ivana ništa nije top. Ajme, ne, ovo, top, ovo, ajme. Aj. Znači, najbolje pitanje u povijesti pitanja. Bi li rađe da si muško i da imaš P? Dobro. Ili da si žensko i da imaš K? Žensko, skupcem.
A ne, moraš cenzorirat. A joj jebate, a joj brate, da nije dobro. Ja ne znam šta bi odabrala, a da mogu ostati sadrijen. Nije dobro, nije dobro brate. Kuš, gle, ne bi imao pičku, to mi je menga, onda i sada. Ne. E, možeš ti makni mengu. A ne bi imao pičku sad. A kad bi? Ne, mislim kao... Ja mislim bila žensko saka, ja mislim. To bi baš bilo zanimljivo, ali ne znam kako bi onda imala momka. Onda bi morala biti sa gej osobom. Zamislite što bi to bilo zapravo zanimljivo, onda naći kao lika. Odabrala bi opciju. Ne znam, ako moram, ne znam, rekao bi sve, ne znam, nije mi sve jedno, ne mogu reći, ne znam. Treba pitat tada ja, ne znam. Pitat ćemo ga sutra. Jesi sam? Da. Slušaj, pitanje. Bi li rađe da sam ja muško i da imam P ili da sam žensko a da imam K? Ostat ćeš bez cure na rođendan. Krivi odgovor. I? Koji od... Šta i boga ima? Koji je odgovor? Da si... Priznaj da bi volio da imam ke. Možda onda ne bi toliko drpa sve ljude oko nas. Šta bi ona radio? Pa drpa mene. Drpa bi ti cice je. Ja radim bitne stvari, ti me pitaš šta ga je pitanje, ja ću sad sljedeće biti pitanje, bi me volio da sam skakavac. Digni taj telefon i izlaš ko Gargamel odavde, sam ti je nos u kadru. Nemoju da se ne vidi gore. Ne želim reći ni jedno, ne mogu odlučit se, ne, to oba je jednako grozno. Reci jedno, aj. Aj samo reci jedno i to je to, aj. Ajde, žensko skupaj pa da ti... Šta si zapeo za mengu, brate? Ne znam, to mi je, trenutno mi to zbog tebe se vrti trenutno. Zašto? Ajde, to prvo. Žensko. Da. I ja ću. Brat Jovanu nas je prikucao sa skrašnika. Je, baš nas je zakucao. Prisolija ga je životom. Bi li rađe udrila svoju mater za 10.000 eura ili Adria? Adria. I ja bi Adria. Adria bi uvijek lupio. Ušli u kadu puno zmija i... Samo malo, dobijemo pare od Adria kad ga lupimo. Ne, nego dobivamo pare. A? Dobivamo pare od nekoga. A? Dosta je toga. A, dobro. Izgledam kao da sam jela pečenje i osjećam to, ono. Nadajmo se da će se to dogoditi. Neće. Ušli u kadu puno zmija ili kadu puno žohara? Žohara. I ti si sam najozbiljniji, mrtav. Najozbiljniji. Mrtav ozbiljan. Mrtav ozbiljan. Od to ti odmah potpisam. Sad su dve kade ulazim odmah u ovu sa žoharima. Odmah. Momentalno. Da mi zmija kitu ugrize tamo i ono šta znam da mi je... No. Da ti žohar uđe u kitu. Ne kuže. Kadu puno zmija. Znaš šta bi bila brutalna slika? Da ti i... uđe zmija. Zamisli žohar. Pa ja tu više idemo linijom takvog onda djela. Žohar. Ja ću ga pojesti. Žohar. Poješ ću ga. Jel ti znaš da žohar može preživi nuklearnu katastrofu? Nek preživi. Jel ti znaš da... Ma neću zmija, da me može izjebat, nek ide tamo u kaj. Dobro. Kad, a svejedno. Dosta. Neću sa zmijama u kadu. Ne ide i gledam. Dobro, ovo je super pitanje za tebe. Vili, rađe se zabija smrton u zid ili prevarila Adria? Gle, prevario bi Adria da se nisam skucao u zid. Ne može! Koji je kurac? Pa vidi, jer vidiš da je razmažena stoka. Dođi vama, ide ću ti na sesiju. Čekaj, ja ću te pridržat. Ajde. Ne buni se uopće. Ari Mesić. To je previsoko. Kreni odavde. Radi mi obrva. Bi li rađe umrla tako što će te neko upucat ili padom sa zgrade? Ne bi pao sa zgrade. Ne bi ni ja nikad. Da vidim. Čekaj. Šta je to? To mi nisi htjela dati. Ne. Jer ovo skupo i ti bi ovo razbija. Da popiš. Da. Kao bi li rađe ubrijala noge ili sebi glavu? Kao, onda bi rađe prije meni... Evo, i vidiš kako se ti zadržavaš na idiotskim pitanjima. Da, zašto. Čekaj, sad da vam pokažem ovo umjeće. Ne, hoćemo ubrzati do sad. Što je poludila na kameru? Lijepo, na ring. Čekaj. Ljudi, svjetlo je jako, tak da.
Iži mjesec dana u zatvor ili na Goli otok. Pa ja bih sad prije otišla na Goli otok nego bilo di na svijetu. Ali kao, šta da, u zatvoru ću biti vjerojatno sa onako ljudima s kojima ja ne želim biti. I to nije jedini problem. Je, 100% je. Rađe ću biti u zatvoru ću biti bez mobitela. Ne volimo toga, neš moć puniti, a ono sve jedno. Ja da moram ići na Adriju mjesto, ja bi tražio samicu, ono, natuko bi zaštitara da budem u samici. Ne bi tako dobija samic, mislim, dobija bi plus produžetak. Kaže da imaš koronu. E pa, vidiš to, ne bi se, vidiš kako sam glupila. Ništa, ako i kad slučajno završiš u zatvor, ja ću imat koronu. Odmah me zovi, ja ti imam popis savjeta. Može. Ljudi moji, mislim da bi trali završili, a inače mi ovo snimao već 2 sata. Znači 4 manje korak. Trenutak je da se pogledam. Sad službeno. Evo, reci, koji ti je najbolji dio? Šta sam pogodio? Izgledam ko Brankica. Da, i? Izgledam ko Brankica. Da, i? Evo, šta je na dobrom putu ili šta je dobro? Usta ne može... Kako se napravi ovaj tuš? Kako? To je srana gdje je loše me hvatalo. Ovo te je loše hvatalo? Je, loše me hvatalo. I kad sam krenio kontra tuš, nisam znao da on boja sve sem one crne trake dole. Nisam znao da je sve obojeno. Da, mislio sam da ostaje trag, ona četka dole crvena ovo. Crna. Mislio sam da samo ovaj tuljak ovo tu, viš da tu, da to ostavlja boju. A ko logiku? A logikom ono da to boje, bogati. A ova top, tuš top, druga strana. Pogledaj. Ljudi moji, molim vas, evo žene, ako ima slučajno neki make-up artist, entuzijast šminkanja, nebitno, molim da ocijenite Ivana od 1 do 10, s obzirom da mu ovo prvi put u životu da uza kistu ruku. To. Jel je? Puder od 1 do 10. 3. 3 onako prijateljska trica. Prijateljska. Što? Jesi vidi razlika? Jesi vidi razlika dole? Da? Vidi se i nekim ženskima. Aj, dalje, gas. Dobro, oči, dobro, ajde, to stvarno je jedan. Ono, brate, jedan. Ali ovaj tuš je 7. Tuš je 7. Jesi ti kad vidio ovakav tuš na ikome? Sigurno da je bilo. Tuš 7, ova strana 7, ovaj nije dobro. Ajde, dat ću ti prolaz za usta, to je to. Dalje, kontura nosa. Prijateljska 3. To, highlighteri. Aj, tu, eto, je 7, aj. Eto, to je to. Jer volim highlight. Dobro, ovo gore top. Pogledaj ovo tu. Zanemari oči, a da ne možeš ne gledat sad. Nije katastrofalno, ajde. A ovo sve ovdje što si izmrvija. To je to kad nisam mogu dohvatiti. To je što si ovo izrovarija po proizvodu. Što znam kak treba i što kad sam iza se to ništa... Jesam ti rekla da tapkaš? Što tu tapkam, neće se ništa uvatiti. Mogu li ti nešto pokazati? Lijepo ide. Jel tapkan? Da. Tapkan? Ma šta ću s tim, ništa ne vidi. Možda ti ja pogledam kako bi ja to uvatio. Nećeš. Jel vidiš sad ovo i onda nećeš doći nikad do poante kako da ovo sad maknem jer mi je previše. I onda? Ma, da... Želim malo više. Ti mi zanimam toliko života. Pa to tapneš još jedan put, pogledaj ovo. Je, dobro, u pravu si, je. Ljudi moji, mislim da bi to bilo to što se tiče ovog videa. Napišite nam u komentar da li želite da u idućem videu ja osobno šminkam Ivana, možda uz part 2 Splitske vs. Slavonske riči. Tu bi se mogli poklat, ne. Ali ozbiljno ne, poklat. Tu će svakako ići, pa ja ću odustat u pol videa, sti lud. Pa ti bi mi to radila na taj video. Dobro, onda ćemo neki drugi. Da. Napišite nam uz koji. Ništa ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Jedno veliko hvala svima na gledanju. Molim vas pretplatite se na ovaj kanal i lajkajte ovaj video. Link shopa imate u opisu ovog videa. I vidimo se uskoro sa zanimljivim videima sa putovanja. Bye!